Lind Company je renomirana toronska advokatska firma koja se isključivo bavi kanadskim imigracijnim zakonom. Za konsultacije javite se Veni Li ili Marku Vitoroviću na telefon 416-321-0100. Da nabavite vozilo vrhunskog kvaliteta pod povoljnim finansijskim uslovima, nazovite Denija ili Davida iz Nissana Velovdel na telefon 905-881-3900. Aprila u Generalnom konzulatu Republike Srbije u Torontu priređena je izložba Dušanu Petričiću pod nazivom Doviđenja Toronto. Generalni konzul Vladimir Pavlov je otvorio izložbu i ovom prilikom Dušanu Petričiću je uručen i mali poklon. U drugom delu priloga vidjet ćete intervju koji smo uradili sa Dušanom Petričićem. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji umetnosti, gospodine Petričiću, dobrodošli u prostorije Generalnog konzulata Republike Srbije ovde u Torontu. Još jednu nizu izložbi, ali moram priznati prvi put od kad smo se preselili u ovaj novi prostor i posle onih desetak drugih izložbi, ovo je prvi put da prisustvujem izložbi sa radovima uz koje sam rastao i prvi put da sam imao želju da umetnika dovedem i pre nego što je on i znao za postojanje ovog konzulata. Mada ovdje ima različitih generacija, moramo svi priznati, bez obzira na godine, da je svako od nas pronašao i ovim karikaturama, i ako ste videli ovim slajdovima koji su, hvala Dušanu iz konzulata koji je to postavio, od Poletarca pa na ovamo svako će prepoznati neki deo svog odrastanja, a gospodine Petričiću, hvala što nikad nije odrastao, barem po pitanju svojih radova, za godine to nije toliko ni važno ovog trenutka. Srećan put u Srbiju. Nadamo se da ćemo imati prilike da uživamo putem ovih savremenih tehnoloških dostignuća na prvom mestu interneta i dalje u radovima i u politici i u ostalim časopisima. A ja se iskreno nadam da će imati dostojnog naslednika ne samo u Srbiji nego i ovde, jer bez obzira što ovo nije originalno srpsko kulturološko područje, lično smatram da ljudi poput gospodina Petričića su puno uradili na tome da budemo prepoznatljivi na mapi ovako ozbiljnog prostora i ovako ozbiljne države kao što je Kanada. Gospodin Petričić je ostavio još dosta tamo plakata sa likom Tesle koji je velikodušno poklonio svim posetiocima i takođe u jednoj agendi ima još nekoliko desetina njegovih radova koje možete pogledati. Sad bih zamolio samo Dušana koji je nešto lično spremio za gospodina Petričića, samo da mu preda bez nekih velikih reči. Evo ja vama jednu, ako može da se kaže karikatura. Da se nađete i vi malo da... Čak na svojom temi imate. Sve ćemo biti, hvala vam svemu. Dobrodošli, uživajte u radovima, u služenjima. U svakom slučaju, ono iskustvo koje si imao u našoj zemlji oko ilustracija knjiga, ovdje se podiglo na jedan visok profesionalni nivo, Artword, najbolji izdavači su te angažovali, prepoznali talenat, ali i prepoznali mogućnost da mogu da imaju prave, što se kaže, skice, crteže u svojim knjigama. Reci nam nešto o toj saradnji, molim te. Pa ja kada razmišljam o
o mom poslu, o mom delu, znači posla i ilustrovanju knjiga. Ne mogu na toj osnovi da razgraničavam bivše poslove iz bivšeg života u Beogradu, Jugoslaviji, da, i ovo ovde, jer mislim da je bilo knjiga koje sam tamo uradio i poslova koji su bili na u nekom smislu, možda i na višem nivou od ovog ovde. Interesantno je. Da, zato što je jedan drugačiji pristup, drugačija sredina, drugačija kultura, koja je omogućavala jednu drugu vrstu maštovitosti koja je ovde malo suspregnuta u ovoj sredini. Ovo je sredina koja zahteva od umetnika, od ilustratora, od karikaturiste, da kažem tako, jednu veći profesionalizam, između ostalog i u tehničkom pogledu, ali što se maštovitosti tiče i tog dela posla, tog nivoa, tog plana posla, skloniji sam da verujem da je ona sredina bila prijemčivije i bolje za to. Veoma interesantno u svakom slučaju da u istom periodu i nakon Toronta stara ostao si, što se kaže, karikaturista politike. Kako si spojio ta dva, kako ga kažem, različita sociološko-medijska prostora? To je uvek bilo zanimljivo pitanje za mene i jedna nepoznanica kad sam dolazio u ovu sredinu kako će to da funkcioniše, ali zapravo funkcionisalo je, naročito posle izvesnog broja godina prilagođavanja, funkcionisalo je dobro, jer sam prosto svoj profesionalizam primenio na jednu drugu sredinu, drugačiju kulturu, drugačiji sistem, drugačije navike, trebalo je malo vremena da prođe, ali je funkcionisalo, što se mene tiče, dobro. Lepi dani iz te bivše Jugoslavije, da kažemo, ali i drugari. Je li to jedan od razloga zašto odlaziš? Naravno, jedan od razloga jeste, ali razlozi su pre svega u meni, lično, a ne u spoljnom svetu, u drugarima ili ne drugarima, u sredini, u političkim okolnostima i tako dalje. To je prosto jedno intimno, privatno pitanje i ja ga tako tretiram. Mislim da je došao trenutak da se vratim, pritom ne mislim da se vraćam za uvek i da više neću održavati kontakte sa Kanadom. Kanada je ipak zemlja u kojoj sam 20 godina proveo i imam svoje kontakte, veze i potrebu da povremeno kontaktiram, jel? Eto, u jednom od intervjua koji smo objavili pre 2-3 nedelje sa Momo Kaporom, koji je takođe bio veliki tvoj prijatelj i spomenuo te, kaže, da li, intervju je rađen pre 3 godine, da kažemo, i spomenuo te, da li mi viđaš Dušana tamo? Da, eto te, ovdje, Momo je jedan od serije ljudi koji su poslednjih, recimo, 10 godina tako nesrećno otišli sa ovog sveta. I ja verujem da Beograd i ta sredina tamo jako osjeća taj nedostatak čoveka koji je tako lep način umeo da vodio brigu o Beogradu.